Bilalu, malo nije dobro umoranje, imao je taj zahvat, pa sam mu rekla možda dođe da dotrem, ali pojnt je da se ti ovdje njemu što pravdaš, a možda mi stvarno ne bi bilo loše da vas dvoje odete na to rajsko ostrvo na par dana. Ja nemam problem, mogu da odem, stvarno mogu da odem. Popričala sam i sa njim, on je rekao nije nikakav problem, otići ćemo ako nam dozvole. Tako da, možda bi i trebali da se ispričamo, da nekako nasamo sve te neke stvari koje su se dogodile, kažu me jedno drugom oči u oči. Bilo li ovde na klipu smo razgovarali, to je bilo, ja mislim, da li noć kada je ušao. Ja sam mu rekla jednom trenutku, sada su mu se oči napunile. Nije tu ni bebica, ni Adam. Rekla si da su napunile oči suzama, da. Jesu, stvarno jesu. Ja ga razumem i neke stvari koje on priča, ima puno pravo da priča jer je povređen od strane mene. Tako da, šta da kažem, Dušice? Ja sam uradila šta sam uradila, nazad nema. Ali da trebamo da porazgovaramo, da. Ne znam da li je zaspao, ali eto, i on se složio malo pre da bi išao sa tobom. Išao je, rekao da išao bi. Dobro. Kaže... Šta kaže? Ništa ne vezi. I da, ne znam gde je Milica, svi su se nešto rande. Gde si Miličice? Evo ja. Izvini. Rekao je da žele. Milice, šta kažeš ti na to? Hvala ti, Maju. Hvala. Pa ništa, ja sam rekla da ne želim unapred da idem... Jeste vi zajedno sad u vezi? Niste. Tako da ne želim uopšte da razmišljam, da sebe bespotrebno opterećujem. Onda ti prijatno nije, sigurno. Naravno, svakako, jer provodimo baš puno vremena i prosto, naravno, nije prijatno, ali da se sad opterećujem šta bi bilo kad bi bilo, shodno situaciji ću... Prosto kako se šta dešava, tako ću videti šta i kako i to je to. Hvala ti, Milice. Mićo? Jako interesantno šta se dešava. Bilal je neko ko je ušao prije dva dana i već je bio sa 3-4 osobe tako povezan. Maja se vraća na neke stare ljubavi, a mi pokušamo da spojimo njih dvoje. Mi ćemo biti zaista debili kupertili pa ćemo to da uradimo. Ja bih poslao na mjesec, a ne na Rajsko ostrvo. Tamo bih poslao i stavio bih kacilje na glave da ispitivaju da li mjesec podoban za život. Takvi primjerka ljudi da žive tamo zajedno sa njima. Jer ovo što mi sad ovdje slušamo je, Milica je bila favorit sinoć, ona je bila neko koji je bio omiljeni. Ana je bila neko na koga se računalo za neka prošla vremena i veza koja je bila prije toga. Maja je bila neko u koga je on smrtno zaljubljen. I on su tu neke djevojke bile u nekom... Ali Maja ne popušta. Maja sa svih strana grebe, Maja sa svih strana je prisutna. I kod Bila, ali i kod cara, Maja je prisutna smrtno. Samo zaviši šta je tu ovaj cilj krajni i šta je zapravo razlog te cijele priče. Ja sam malo pre, nije mi Filip dobro shvatio, Maja je itekako nesrećna, Maja je sama i Maja više ne zna šta da radi. Pokušava sve. Ali opet ima pravo na to, da budemo realni, svi su oni na neki način Maji dali pravo za to što oni bili sa Majom. Odnos Bilala, Maja je što znači, evo, Bila nabraja Maja, Miljana, Milica, Ana Spasović, koji je bio tu za Bilalom povezan, sad otko što je vratio. Četvije djevojke za dva dana su bili u tom nekom njegovom spletu. Nije to malo čudno. On može da se odvoje od koga god hoće i da bude s kim god hoće, niko njega na to nije tjerao. On mogu Miljana da kaže, slušaj Miljana, ja poštujem Zolu, Zola mi je druga, molim te, ali maksim od mene nije htio. On je u tom uživao. Miljana je, da li je to Miljana, nije šta radi, Miljana mi znamo, ja nisam opet sam bio... Ja sam samo skočio da kažem ništa novo. Možete da nije kraj noći, ne morate da spavate. Ne, ovo je sad za Miljan vrijeme, otprilike oko 1.15. Pa ne zanima me, apsolutno. Da se odmori tako ovaj, ali ovaj, otprve kažem, mi ćemo... Mislim, sve se prati, gleda se kad ko spava, tako će i izaći. Mi ćemo dalje o njima da komentašamo. Hvala Bogu, bit će za nas dosta ovaj materijala. Međutim, ovaj, ovo je nekako blijedno. Nema tu neke iskonske želje za nečin i neke energije koja kaže da, to je to. E, to ne postoji. Milica je sad ljuta na Bilala, sad je prešla od omiljene na neomiljenu, ono će da završi za dva dana, tako da je ta priča izgleda gotova. Danas je prišla, sad se nešto drugačije. Opet kaže, kad dobiju šansu, kao danas u radiju, kažu sve što misle, a onda se pravi da to njih ne interesuje, nema šta da kažem. Malo prije ona govori, ironično, zato što je Zola kao neko ko je bio sa Miljanom rekao da je to za njega najbolje, da on to podržava, super, to povoljno. Milica je vratila na svoj način. Sad će se uloga da je njoj bila najbitnija, ona njemu isto tako ništa ne znaš. To je neke stvari koje su tako ove. A opet kažem, čekat ćemo,
jer ove ozbiljne priče smo malo na stand-by zbog hiljadu nekih opravdanih razloga, tako da ovaj, evo nekad i malo Bila relaks malo nam odgovara za neke, eto, malo manje. Važi. Ja ću vas zamoliti sada stvarno svi da, ovaj, da sednete za sto i nema više izležavanja i tako dalje. Ja sad idem, klipovi su, samo moment, klipovi su završeni, dakle neću se vratiti, idu reklame. Nakon toga, obavezni ste svi, apsolutno, da prisustvujete Igra istine počinje. Bravo. Odmah nakon reklama, još jednom, dakle, veliki šef je rekao da su svi obavezni da prisustvuju Igri istine i dužni ste da gledaocima objasnite neke stvari. Hvala, čao, lako noć. Prijatno, čao.